Sa dolaskom prvih sunčanih dana, pijaca u Šidu oživi uz prelepe boje sobnog, balkonskog i vrtnog cveća. Kraj februara i početak marta je vreme kada vredni baštovani iznose svoju bogatu ponudu sadnog materijala. Uz to, bliži se i Dan žena, praznik za koji se u plastenicima priprema poseban program. Pijačne tezge tada predstavljaju praznik za oči, a ljubitelji cveća su na slatkim mukama, jer ovako bogata ponuda otežava izbor. Ja, kad bi rekla, ja najviše volim da fambakiju, ali ako je po mome, najviše volim da fambakiju. A kakav je izbor, evo ovdje ispred vas, šta kažete, da li ima dobar izbor za 8 marta? Ima, vidiš koji je izbor, prelepo je, sve prelepo je cveće, ne znaš koje je da uzmeš, sve je lepše od lepšega, ne zna se koje je. Osam treba imati novaca i da pazariš i da bude lepo u dvorištu. Među uzgajivačima cveća koji svoje proizvode redovno izlažu na Šidskoj pijaci je Ljiljana Hodoba iz Ardevika. Ovim poslom bavi se više od 27 godina. Stečenim iskustvom garantuje kvalitetne sadnice cveća, a u razgovoru saznajemo koje se biljke najviše prodaju u ovom periodu. Uglavnom sad najviše ide dan i noć, a na primjer za 8. mart imam sobno, imam rezani cvet karanfila, ruža, znači ovo što vidite, azaleje, ne znam, kalanhoje, ciklame. Šta se najviše prodaje za 8. mart? Za 8. mart ide sobno, dosta, jeste da je na berzi sad nešto podignuto gore, uopšteno sve je ošlo gore. Međutim, očigledno to ne smeta mnogo. Sobno cveće i ja verujem da rezani cveće da ide dobro. Imate u ponudi i orhideje raznih boja. Koja je cena? Orhideja je 2.200 sa 3 grane. Na. Tako da imam to i za mene je anturijum, na primjer, nešto jako lepo za poklon za ženu. Naša ljubazna sagovornica objasnila je koje su biljke otpornije i lakše za održavanje. Najotpornija je zamija, koja se zaliva jednom mesečno i koja kad se presađuje ne može da presadi odmah u veliku saksiju, nego samo ono 2 cm višu i tako stalno. Onda, na primjer, imamo više vrsta fikusa, oni su isto otporni i dracena je dosta otporna, juka je otporna i mislim ove sitne palme ove što ima. E, ali su fantastične kad narastu, to mnogo žene ne znaju. Tako da. To je ono što je ovako najotpornije. Međutim, žene neke mnogo volu cveće pa ga jako puno izalivaju, što naravno ne ide. Zimi se mora orošavati sa onim, onako onom pumpicom, a manje zalivati. Zato što je suv vazduh zbog parnog grejanja ili bilo koje grejanja. Znači, mora se orošavati. I na ostalim tezgama je dobra ponuda. Pored saksijskog, tu je i rezano cveće, a cene su primerene. Kao što znamo, biljke oplemenjuju naš prostor, čine ga lepšim i prijatnijim. Na vama je samo da odaberete i uživate.